Live? Ci si live, invece. Nei senso. Idrana sje, nova godina, i dobro došli svi u live stream. Ja streamujem, sad ću gledam na kanalu. Ulaze ljudi. Prije streamujem. Da li si stavio Dodu live? Nisam ja, to mi sam. Buraz, uništen je kanal, ne može ovakav kanal da bude. Dodu live stream. Kako si, to se lako izbriši. Debra, ali izbriši ga. Jedan gleda, alo, jedan gleda. Ozbiljno. Što troluješ? Što troluješ, ali ja se nalaži. Nula gleda. Nula, jebem te u glavu. Ne možete kad ti loš streamer, šta ste misli? Ja pušim. Što ga teško je. Ti mogu monitor off? Znaš što uradi, ja ti govorim, alo, pričam ti sve vreme. Alo, dečko. Alo, dečko. Ja ti pričam ozbiljno, slušaj. Slušaj. Stavi ovo, vidiš, i ovo. Ovo na sredinu, ovo zeleno. E, to drugo. Ma, gdje mi je ova scena, alo? Viš, ovdje imam scenu, ne znam zašto. E to, ne, to, drugo. Ko je ovo? Ne to, nego drugo. Ko je drugo, ovo? Desne strane. Ne može, to nije nizaš. Onda ti to nisi namestio, kako je tamo ga naš stream onako? Ne pojem. Ček dim, jel počeo stream, jel streamaš? Da uđem da vidim, stani. Live. Alo? Ali kako da streamujem sa Fortnite? Ja sam sad u Fortniteu tamo. Da streamujem? Ne, crno nešto. Ja se streamuo uživo ili... Live. Čuje se zvuk. Al crno. U jedan voči. What the fuck? Live. Čuje se zvuk. Ja sam sam. Da svi rejtaju odlično. Slušaj. What the fuck? Live. Dva gledaju. Da, to ti ja gledam. Slušaj. What the fuck? Live. Sve ne gledam. Dva gledaju. Da. Da, to ti ja gledam. Daj lajkuj, Kristijan. What the fuck? Sada ne gledam. Ali fora... Ti si stavio ladno jedan live stream od 13 sekunde i briši to odmah s YouTube. To mi samo sad. Ali zašto neće, lol? Zašto je na drugoj strani crno? Evo ga! Ali zašto neće? Gledaj se! Da vidim! To je, gledaj! Evo ga! Jeste, evo ga! Zašto neće? Gledaj se! Evo ga! Support the stream. Ti ću poslije plesati sad. Aj, ples. Plesas. Support the stream.
prije. Evo ga. Radi. Ajmo, Gigi. Isključi mi share screen da ti ne baga. Ne solo, nemoj solo. Ne, še. Ko to priča? Čirovija i... Mogli bi postati sa njima skvad, a? Ne, ne, sine se bolestan. E, ulazim u Fortnite. Gledaj preko telefona. E, a šta mi što ti radi ono za sub, da se sabam? E, da probam to. E, daj probam. Ne, ne, ne radi, ne radi, ne radi. Koje stranje, buraz. Nisi ono ni skino, ni ubacio. Te, brate, ništa nisi uradio, jebeno. Sad ću ja da sabam pa da im da ću raditi. Ko je? Ja sam. Support the stream. Ali imaju donacije, alo! Ja to nisam stavio. Šta? Donacije. Neko može... Mogu da nam doniraju. A neće, nemanja niko još. Kako zove kanal beše Team Srbija? Team Srbija. Yeah. Da odigram jedan solo. A? Da odigram jedan solo. Ne. Ja mene odmah duo započinje. Šta kasnije ovo? Gle, ja sam sad drugi put. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanest. 11 sekundi, tako 12 kasnije, 10, 11, 10 sekundi. Okej. Okay. Nije mi izašao kanal Team Srbija. Nice. Pa ne može još da izlazi tako se gleda. Sam se neće najvratnije nikada gleda. Olo, gleda 20 ljudi, olo. Šalim se. Jo, evo ga, Dodu live stream. A što je Dodu? Može. Prati, evo, prati. O, jel izlazi nešto? Nemoj tako se raduješ, gledat, vajz. Jo, neće nam niko ulaziti. Nemoj tako se raduješ, znaš. No, znam, zajebam se. Mogli mi gledat. Tebi je bolje, slušaj moj sine, ono... Aj, bežemo. Ko kjer, ne... Ko kjer, jebote. Ne, uključi normalno na telefonu i lepo, ajde. Samo bez zezanja, idemo na stream. Ko je ova? Neko mi posao zove. Invajtuj me. Ja sam sekundu radim, sam tu radim još. Ja, evo ga, Tači igra, kad bi s njima igrali. Čekaj, my channel, da promenim to kako zove stream. 4 lajka, alo? Ja sam lajkao sad. Ja sam isto sebi, to je 2, ali imamo 4. 4 lajka, alo? Ja sam... Pa ja sam sa moga kao. Ja sam isto sebi, to je 2. Pa to je 3. I jednom sa tvog onog. Ja sam s jednog akaunta. Pa ja sam sa moga kao. Sorry, da, jes, jes, jes. 3, 3 watching. Jednom sa tvog. Ajde, majte me. 3 watching, jevo. Samo daj meni, zašto ja sad koristim internet. Daj, baci. Daj meni Team Leader. Isključi, veš. Daj mi Team Leader. Isključi. Tam YouTube me će vapu. Neću isključit. Ja sam isključio. Ja sam tebe mutovao. Evo, isključio sam. Isključi. Evo, isključio. Halo, halo. Neću isključit. Aj. Ja sam isključio. Da se čuje dupa, aj gasi, da si ne bih odretro. Pa mutuj me samo. Ne, duplo, čuje ono što si rekao pre 10 sekundi, ono. Čuje duplo, aj gasi. Ja, sa live-om. Da, samo kako gasi, onako, da se ne čuje. Evo, gasio sam, ajde.
A redi, ajde. Imamo ga mali Lucky, alo! Gdje si Lucky? Pozdrav za tebe. Jao, jao. Ona je mali, jao. Basi like, Lucky. Gdje si Lucky? Ti tako s njima policije pričaš. Kako si lik. Ajde, redi te bra. Ja sam nešto vidim da je googlo, samo promenim kako se zove stream. Ti tako s njima policije pričaš. Jo. Kad si provalio, napisao mi kad si provalio, what the fuck. Duž da je handicapio. Hadiš. Šalim se. Dobar je lajka. Šalim, dobar je lajka. Znači. Znači nemoj da iskačeš odmah neka mjesta, znaš. Ajde samo da mi učita brže malo. Jo. Pozdrav za nula gledalca. Na četiri gledalce. Igrita zajebala vek. Dva gledalce. Ja je mali Lucky. Halo. Gledaš preko telefona, ali tako? Mama. Učitaj mi brže, ko Boga te molim. Hoću da idem na svemir da se volim. Barara. Ova sjecka jebim ti. Znaš kako je? U jebe ti. Koji? Da ga pucaj jebo te. Op. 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 What the fuck? Idemo iskakati, nije mi učito. Znaš koliko sjec? Razvira osim meni. O, svjetska jeboti! Baš. Baš. Bak. Hoćemo prvi tilte da se zagrijemo. To se vidi na stream. Hoćemo tilte prvi da se zagrijemo. Još ne, kakvi tilte, cijene svjetska mi. Aj, paradajs. Kaj ste? Cijene, to se imaću 20 FPS-a i bježi. Onako imam pod 180, 160. Ovako mi pada sina na 60... 70... Pa lokuješ ga debilu, kako si glup. A lokovan je moj mom. Na 60 ga lokuje. Saš? Ti staviš unlimited, kako ste bi retardirani. To samo pogoršava te kom, brate. Ja ne stavim unlimited, kako si glup. Ja nisam ni stigao to. Vidim šta dobije me. Treba pomoć. Kako ću me narikati na dostrupu? Dozim na tebi. Gdje ja sa ovakvim internetom streamam, maj beli. Da ti baš sve skalo? Više ne, imam 120 kilo. Čuvam nekog na meni. Nemam push. Pomaži, Kristijane. Kristijane. Sine, naš koliko ovo je li kajki dvesta, naš koliko mi sad. Da ti baguje, reci mi. Ugasi lagu, ugasi. Ubit ću. Sakri se ovom. Ali seska mi internet, fora, ne, više mi ne seska ono FPS. FPS mi dobro, 120 imam. Neće mene niko. Bar ne da ga ne uđe ovdje. Eno ga tamo, žuč kod kola. Ne znam, dakle, nemam pojma, možda. Usko možda vrti da još uđe. Ugasi livestream, ugasi ga. Što gledajte? Ugasi. Ne mogu ovako da igram, ugasi. Idem za vino. Nemanja, ugasi i obriši livestream, samo nek ostane ono.
E, znaš, nema ja. Ostavić, ostavić. Bam, probam još jedan gen. Ajme, ajme, tilt. Nema ja. Tilt, još jedan gen, probam. Ako ne bude radilo, onda... Nema ja. Šta je? Neću da isprobam, ugasi. Što? Ugasi. Ajde, još jedan gen, nemoj se ložiš. Neću te, bra. Gubim win rate, izađi. Joj, peš. Te, bra, idem sa i tačujem da igram, bre, na najjačem liku ime. Jebe, što secka jebe. Ajde, probam još jedan, mislim da će sad biti bolje. Neću, neću. Evo, sad ću tu. Evo, gasi sam internet, ajde sad bolje, sad je bolje. Neću. Bože, ušao sam. Ušao sam kod Itačija, sad će valjda neki lik izaći pa ćete im vajtu. Ajde, majmuna, ne laži se. Evo ga, Gotes. E, Gotes. Šalim se, on je Srbi, riš. Aha, riš. Ko je ovaj iz Oranče, jebote? Vidi, ako bude mogu da ti invajtem, ja ću ti invajtovat. Jola, smara, sine, ono, Kiki izdaja. Dobra, zvali su mi u plan i večera su mi rekli da igramo. Kiki izdaja, ajmo svi. Aj, puši kurac i te tvoje izdaje. Svi u chat, Kiki izdaja. Što ne sori da priča, da. Sti ludi. Ti zamišljaš kao da si nekim tamo bot. Haha, znao da. Aj, baguje mi i cijel Ford, ne mogu da plaćem. Gasi, bre, ti ugasim, bre, Lucky, ja, bre, šalim se. Ja ću reći kao, my friend, join party, please, kick, ako oni kažu ne. Srećen ti put ujutru, ljubite brat, čujemo se na Instagram. Sive mater se, šalim se. Ćao. Aj, nego visi. I to je to bilo do 15-minutnog jebenog live streama. Vidimo se sljedeće godine, možda nikad. I see you later. Jebo se, malo later. Ugasi sve, idemo kod Niger Express, igramo malo s ovima, jesmeš? Ajde.